Gorana Đine, da vidimo da se gospodin Milan Lubura upišao dana tog i tog u toliko i toliko sati. Deklasirao se drama. Što ste se upišali, gospodine Milane? Jeli? Voli vas koras. A što se opio? Šta želite izjaviti za Al Jazeeru, šošlonsku televiziju? Što sam kume, koluta šošma? Danas bila film besplatno. Šta želiš izjaviti za Al Jazeeru televiziju? Zašto? Jesu li... Šta želiš reći svoj odbran? Ja sam... ko misli nešto ovo, ono... Gledaj kameru. Eto. Kameru gleda. A šta želite reći o Goran Džini, kumu vaš? Ništa, to je legenda, čovjek. A o gospodinu Jasku, te odišao malo prije. I to je legenda. A Arijana? Jeste se zaljubili, recite, molim vas za kameru. Ja sam se u nju zaljubio. A šta je s Arijanom? Jel je ženite? Hoćete li je ženiti prisilno ili... U subotu. Ja. Gdje će biti sahrana? Sahrana. Kod piva? Ko što će piva? Ovo mi je deset. Pa vidi kad se popišu ovdje. Gdje je? Ovdje. Kako se popišu? Ne mogli biti. Evo, tamo, gledaj. Šta želite reći o Rokiju? Ne. Roki je legenda. Ne bre, Roki, vidite ja legenda. O Petku, šta želite reći o Petku? Šupak. Šta mu sve želiš? Šupaka. Ovo smo opcovadni. Neću, neki vrati Dragci, Mladinu i Milanu što je uzeo. A šta želite reći o Hannibalu, Hebibu? Legendi, sve. I kum, i Roki, i... Steno! Sane, gdje što ti sad? Gdje vidiš? Pa gdje ide autobus? Ili ga Marko tamo snimaj. Gledaj, sad ću se čišat treba. Hoće to pisat? Možemo, kaj ja ću guzi? Ode ti u žaru. E, ona ima će. Gledao sam. Milane, hoće li, brate? A, burazeru. Vidite.
Nemoj pat dopre. Bilo je bilo, neko me gurno. Pa sad se to sve upio sad. Jesi vidio? Poštovanje, gospodine. Što ima, kako? Nema, stvarno, kako?